večeras vaša pitanja za crnim stolom, za drugari odgovaraju na portalu pink.rs haos. Nakon incidenta Maje i Bilala za portal pink.rs oglasio se Taki. Nikad besniji, nikad direktniji. Pročitajte šta je rekao. Ne daj Bože da Maja čuje. Samo ću vam to reći, ali to nije sve. Oglasio se i Bilalov menadžer. Očigledno će ovaj incident da završi na sudu. Pročitajte zašto i šta kaže njegova porodica. Portal pink.rs, Taki i menadžer Bilala Brajlovića. Odmah sada. Dobro večer. Dobro večer. Kako si, Milane? A kako moram? Dobro večer svim gledalcima. Vama, dragi zadrugari, jeste mi dobro? Kiša pada. Prava noć za pitanja gledalaca. Da. Mene su malo molici pojeli. Ima, vidim. Nema veze. Nema veze. Ju. Dobro. Jeste mi dobro? Šta im, koga imitiraš? Nikog. Smijem se sam. Dobro. Petko sam onda preklači idemo da sedemo na karikure, ima nas sedam, da ti samo kažem. Dobro, dobro. Zore se što si lepa ko lutka. Da. To zna ceo svet. Šta ti je? Bravo, lepo. Jebem ti mater bolesno. Dobro, joj, Ivane, imaš dete malo. Unutra si nešto, nemiri neki sigurno. Ne, simptomi peče nešto kao da mi je peglo u stomaku, to tako. Pečete? Dobro. Daj da prsne kirke. Da je pogledat ću posle. Kod ginekologa. Vidi Milice što ima, kako se zulufe. Okej. Okay. Zvezdane? Što si tu stao? Pa ne znam, ne, htio sam ja da pitam kao osmi tamo, da budem... Da. Neka ti tu, ajde, nema veze. Neka ovdje ipak, a? Neka, nema veze, samo malo da vidim. Okej. Okay. Mogu ja i tamo? Ne, ne, ostani. Pitanje za Maju Maniković prvo. Maja, dobro večer. Dobro večer, Milane, tebi dobro večer, gledalci, ima mene sramota da ustanem. Okej. Okay. Zašto... Marko? Zašto ne pustiš malo dečka da se iskulira, 100 puta ti je rekao da te voli? Reći još jednom, iskreno, mene malo sramota sada zbog svega što sam uradila i žao mi je što sam se tako ponela prema njemu. Mislim, danas sam obrazložila sve na radiju da se nešto pretarno tu ne ponavljam. Da, rekao mi je da 2 dana želi da se iskulira. Mislim, okej, okay, ja sam tu pa sam tu svakako, ali ništa pretarano sad ne davim. Tako da volim i ja njega, stvarno ga volim, mislila sam do sada da... Da to nije tako, ali video si, Milane, mislim kako ja reagujem i sve to ne bih ja radila da ja sam nema emociju prema njemu, tako da... Skini naočare. Jo, Milane. Je li to ljubav? Nije. I ako ti kaže da iskuliraš 2 dana, iskuliraj 2 dana. Bićeš ti tu. Ne možeš da ga napadaš po svaku cenu da mu guraš ruke u gaće večeras. Nije, pa to smo se mi šalili, Milane. Pa i zajedno smo išli i tamo i zezali se. Ali to nije ništa sporno, mislim. Ali ti vidiš da on tebe voli? Tu voli mi ja njega. A to se zna, ali pusti ga. Nisam ja ništa radila sama i na silu. Znači, znam ja sve. Neću da ispada ja pratim sve. Pa onda šta? Nisam ja spopadala njega sad tu, on bio hladan. Ali ako ti je rekao 2 dana, nije on rekao da nećete pričati. Nego 2 dana samo da se iskulira. Dobro. I tebi treba nekad u životu 2 dana. Pa treba. Ajde ćemo tebe, Bilal. Dobro večer, Milane. Dobro večer. I dobro večer svima. Možeš samo ponoviti pitanje. Zašto ne pustiš malo dečka da se iskulira, 100 puta ti je rekao da te voli? Pa da. I ti njoj u onoj frci govoriš da volim te. Pa kad je tako, sam sebi to dozvolio, tu ljubav, koju nisam želio. Vjerovatno si sinoć čuo šta sam rekao. Jo, kad sam spavao do 9, jutro da sam snimao danas In Magazine, ovo što nisam spavao. Vjerovatno si čuo sinoć šta sam rekao. Pa treba mi zbog tog malo da iskuliram i zbog ove isto situacije. Meni, znaš, nije sad ni problem, normalno da ovo nije okej, ali najveći mi je problem to nepoštovanje.
I ako 20 puta zaredom napravi problem i ja pređem istu noć preko nje, jer ona kaže izvini, obećava da neće više, nekad se i zakune i... Onda okay, dođemo, ajde, onda dođemo, ali ne, ali ja dođem u situaciju da onda stvarno ne vjerujem da sutra ti sina može biti bolje i da se ona stvarno može promijeniti. Tako da i oko cijele situacije, sinoć, šta sam pričao i u vezi Maje, možda ne bi bilo ništa bolje, ali mi je iskreno Zorica najviše, pričao je tu i Mića, sam pričao s dosta ljudi, ali mi je Zorica stvarno najviše pomogla. Nekako mi je objasnila neke stvari kako bi moji nešto odreagovali. Ušli smo u neke lijepe priče. Evo da vidim može li još jednom. Ja stvarno želim da vjerujem da Maja može biti u nekoj normalnoj vezi, kakvoj takvoj. Svi su ovdje napravili od nje, ona sama prva od sebe da je to nemoguće. Ali evo vidit ćemo. Možda ja sad ispadam ono budala, ali pokušat ćemo još jednu. Dobro, to sam se ispatio. Znači, ne treba ti sad 2 dana da iskuliraš? Normalno da mi treba. Neka iskulira 2 dana. Nismo se još ni poljubili, ne spavamo. Jesu bezrobirali. A to je slučajno bilo. To nema slučajnosti. To se ni ne pika bio, zamislio se tek usto. Gledao sam i tuš kabinu, sve sam pratio. A nije bilo ništa. Znam, zato ti kažem. Nije bio seks. Ne, rekao bih ti ja. Nije bilo Boga mi ništa. Proboj nedelj dana da izdržite, pa ko je ljubav, bit će, dimo šta će biti, bit bijen. Ili će se izdržati nedelj dana. Što se tog tiče, ja se slažem. Ako izdrži nedelj dana, onda te voli. Ne, to bi meni bio, na primjer, samo jedan dokaz da me može tu samo ispoštovati, da me može pustiti 2 dana. Hoću. Ako me tu može ispoštovati, ajde onda... Jedan je već prošao. Vidit ćemo, razumiješ. Okej. Ja samo znam da ni jedno ni drugo ništa loše nisu radili na žurci. Ne. Pratio sam jedno i drugo. Mi smo sve pare izgubili pratići njih. E, niti on šta uradio, niti ona, nego samo ti ta bolest nikova u glavama. Okej, idemo dalje. Hvala ti. Pitanje za bebicu.